Još jedan video na kanalu. Ljudi, danas ne igramo ništa, nego sam otvorio privatan server za ovu igricu za Car Dealership Tycoon. Ko hoće da igra Fire Dragon, gore piše da, jel neće, ne da, gledaj sad, ne da bude vatanje zmaj, a ovo je hashtagove. Tako. Stvari. Čekajte. Tako ja. Tako. Da, danas igramo. Prešnje malo ću da provozimo ovdje. Malo da pokažem mapu ko ne zna ovu igricu. I da pokažem svoj dealership. Da. Da, ljudi, kao što vidite, ovdje su moji auti. Gore imam još auto, sad ću vam pokažem. Stavit ću anketu i vi ćete glasati ko će da bude auto kao auto, klubski auto, znači koji svi moraju da imaju u inventoriju. Imat ćete par auta, znači 3. Postavit će samo jedan najskuplji. To je 1.300.000. Pokazat ću vam. Mislim sad ono jao. Ali to oni koji su, znači, koji imaju taj auto od 1.300.000, oni će biti premium. Znači premium. Ovako. Za glasanje stavit ćemo ovaj auto. Ferroni 812 Fest, koji košta 300.000, znači Ferroni 820 Fest sa ovim ovdje, sa ovakvim spoilerom. I čekaj da vidim koja je suspenzija. Suspenzija. Low. Tako treba tamo bude. To kao prvi auto. Drugi auto će možda malo skuplji 150.000 Lamborghini Huracane 450.000. Nije skup toliko. I naravno najskuplji auto, znači imat ćete 3 na glasanje. I najskuplji auto za gang da bude Aston Vagola, znači 1.300.000. Pokazat ću vam kako ide, znači jako je lep auto, gledajte. Jedini problem je što je malo preširok, gledajte. Gledajte kako je širok auto. Znači, onaj tamo, koga sad trenutno gledam, da ovo je iznad, nego je ovdje ispod, taj i taj. Znači, sve ćete to da imate u opisu. Znači, imat ćete da vam izađe anketa. Tačnije, u komentarima glasate, da. Znači, da vam pokažem par auta koje ja obožavam. Kao prvi je ovaj. Već duže vreme sam želeo da kupim i kupio sam ga. To nije bilo skoro. Jako lep auto. Ček. 8. Tako da bude dan. Tako. Vidite kako je lep auto. Gledajte kako je lep auto. Dobro, to je moj prvi omiljeni auto. Drugi je Aston. Aston mi je najomiljeniji auto. Gledaj. Kako su ga lepo, glatko uradili. Nema neke one baš jake, ali kao što vidite ima spoiler. Nisam teo da uđem. Ima spoiler. Znači ovakav morate da imate za gang. Ako hoćete da uđete u gang, ali mislim da sigurno nećete birati ovaj.
I treći, moj najomiljeniji je ovaj Lamborghini Huracan. Gledajte zver, možda je previše dignut. Sad ćemo to da ispravimo. Na low je, evo ga, na extra low. Još uvijek izgleda kao da je ogromno dignut brz. Ti stojiš, ma dao labdi. Ne Feroni, ovaj. Kao što vidite, to mi je, evo ga, sad je bolji. Da, to mi je treći najomiljeniji. Mnogo ga volim, baš mi je lepo odrađeno. Gledajte auto, gledajte ga. Gledaj, motor možda se vidi. Odradili su 3D model. Eto, to je to. Sad ćemo malo da prođemo sa mapu sa zato što ovo... Nadam se da ste uživali ljudi u videu. Glasajte u komentarima. Znači, rekli smo Lamborghini Huracane, Aston Vagola, se tako zove, Vagola, i Feroni 812 Festa. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. Uživajte mi u danu i vidimo se.